Poštovani gledalci, želim vam dobar dan na početku novog izdanja Hronike opštine Rekovac. Evo što ćete vidjeti u narednih 20 minuta. Mehanizacija i stručne ekipe ovih dana nastavile su radove na uređenju seoskih i poljskih puteva u više sela opštine Rekovac, a u ponedeljak je raspisan javni poziv za izvođača radova na rekonstrukciji Doma kulture. Dom zdravlja u Rekovcu bogatije za novo sanitetsko vozilo, poklon Ministarstva pravde Republike Srbije, a opština Rekovac organizovala je i skup 25 najuspešnijih privrednika ovoga kraja. O svemu ovome, ali i o drugim aktivnostima, za našu emisiju govori i predsjednik opštine Rekovac, dr. Aleksandar Đorđević. Intenzivni radovi su u toku na teritoriji opštine Rekovac. Napokon je vreme dozvolilo da se radovi izvode i da mašine uđu tamo gde je potrebno. Pre svega imali smo veliki problema sa buldožerom, jer vremenski uslovi nisu dozvoljavali da buldožer odradi posao kako treba, jer je bilo meko tlo, puno padavine bilo, kiše također, tako da nikako nije mogao da buldožer odradi posao kako je trebalo, tako da smo jednostavno čekali što lepše vreme da bi buldožer napokon počeo da radi. Ovih dana buldožer je završio posao što se tiče Maleševa, danas je prešao u Veliku Kruševicu, a nakon Velike Kruševice prelazi u Dragovo, gde zaista ove godine smo malo toga uradili, jer vremenske prilike, odnosno možemo reći neprilike, nam nikako nisu dozvole. Što se tiče drugog tendera, to je održavanje seoskih puteva i nasipanje tih sokaka, to se intenzivno radi, mnogo više nego sa buldožerom, jer naši seoski putevi su u dobrom stanju i njima malo fali da dostignu ono stanje koje je zaista potrebno i koje jednostavno je dobro za korišćenje, a naravno i za narod. Trenutno se radovi završavaju u selu Ratković i mašine se vraćaju u Vukmanovac, zatim odlaze u Ločiku, Ursule, a onda idemo i po drugim selima, po onoj dinamici kako smo dogovorili sa predsednicima mesnih zajednica. Ono što je bitno, dakle, ubrzano se radi, moramo da koristimo ovo lepo vreme dok le god ono traje. Pomenuli ste zonu škole, osnovne škole Dušan Popović u Belušiću, ona je završena, ostala još samo ograda, određeni su trotoari, prilazi kućama, ljudima koji se nalaze, odnosno čije kuće, odnosno čije dvorište izlaze na glavni put, tako da smo mi dobili jednu lepu celinu koja je trebalo davno biti urađena, ali nažalost, eto, niko nije brinuo na tu bezbednost dece, niko se nije setio da je to neophodno, a ja mogu da se pohvalim da smo mi za ove dve godine uradili veći deo zone škole, sada čekamo saglasnost ministarstva za zonu škole u Opariću, jer je taj put koji prolazi pored škole u Opariću državni put i moramo da tražiti saglasnost od ministarstva, a kasnije da zajedno sa preduzećem Putevi Srbije i izvedemo radove. Ono što se planira u opštini Rekovac jeste jedan skup koji do sada nije bio. To je inače skup 25 najuspešnijih, mi smo rekli privrednika, ali možemo reći i poljoprivrednika opštine Rekovac. To su sve oni ljudi koji su prijavljeni na teritoriju opštine Rekovac, ali da li se bave tim poslom ovde ili van, jednostavno nije bitno, bitno da su to naši ljudi i da se njihove fabrike, odnosno njihove postrojenja nalaze na teritoriji opštine Rekovac. Dakle, sledećeg petka, 26. jula, organizovali smo jedan skup 25 najuspešnijih privrednika opštine Rekovac. Taj skup će se održati u hotelu Levač, odnosno hotelu u Rekovcu. Zamišljeno je da nam dođu predstavnici ministarstava, od njih učešće već potvrdilo, uzelo učešće šef kabineta ministra privrede, zatim mnogobrojni članovi ministarstva poljoprivrede, fonda za razvoj, kao i razvojne agencije Srbije. Poenta celog skupa je da naši poljoprivrednici, odnosno naši privrednici, naši domaćini, vide šta je sve ono što mogu da koriste od države, šta je sve ono što država daje da pomogne jednom domaćinu, da pomogne jednom poljoprivredniku, jednom privredniku. Dakle, tu ćemo na jedno mesto sazvati sve ono što nas zanima. Biće prilike da naši ljudi pite ono što ih zanima, ljudi koji dođu iz ministarstava
ostavit će brojeve telefona da ih lično kontaktiraju i u buduće što god im treba, tako da smo mi spojili jednu stvar koja je lepa i korisna i nadamo se da ćemo zaista imati koristi od tog događaja, jer kažem, u Rekovcu tog tipa događaja nikada nisu bili, a mi smo sada pokušali i uradili da našem domaćinu približimo se ono što daje država, da on zna, jer mi smo mala opština, naši ljudi su veliki radnici, tako da oni imaju malo vremena da surfuju po kompjuteru, po sajtovima i da vide šta prilike sve to nam država nudi, tako da eto na jednom mjestu imaće prilike da se raspitaju, da pitaju sve što se zanima i nadam se da će od toga izvući ako nije druga pouku, a ako ne ništa više, dakle pouku, a oni koji će biti pametni i razumijete čemu se priča, nadam se da će imati koristi u smislu kupovine neke nove mašine, u smislu dobijenja nekih subvencija, tako da kako god okrenemo, taj skup biće jedan skup koji će opštinu Rekovac pamtiti i nadam se da će naši privrednici i poljoprivrednici biti zaista zadovoljni tim skupom, jer kažem, mi se zaista trudimo što se tiče organizacije, medijski će biti izuzetno propraćeno i nadam se da će naši poljoprivrednici, odnosno privrednici, imati od toga velike koristi. Krajem ove nedelje raspisat ćemo javne pozive za ono što smo usvojili na Skupštini, a to je ono što nam je Ministarstvo poljoprivrede dalo saglasnost za naše mere subvencije na polju poljoprivrede, pa ćemo tako će naši ljudi kupovati sadnice i donositi račune u iznosu do 2 miliona dinara. Dakle, donese se račun, 50% od računa plaćat će opština, tako da upola, dakle, troškova će snositi opština, a polovinu sam domaćin, što je, možemo reći, sigurno dobra pomoć domaćinima. Zatim, protivgradne mreže, ista situacija, 50% će plaćati opština dok ima zalihe, odnosno i tu smo izdvojili 2 miliona i za košnice smo izdvojili 1 milion dinara, dakle računi o kupljenim košnicama 50% priznaje opština, tako da su to mere poljoprivrede koje su dobre za naše poljoprivrednike, a ujedno osim toga imamo i kreditnu stavku, a to je da domaćini mogu uzeti određeni kredit, a kamatu će plaćati opština. Dakle, glavnicu će plaćati domaćin, a svaku kamatu i sve ostale dažbine plaćat će opština. Krediti se priznaju maksimalno do 200.000 da bude, da ne kažem provizija, već da bude udeo opštine što se tiče po pojedinačnom kreditu. Tako da, eto, to su neke aktivnosti koje imamo u opštini Rekovac. Radovi teku u najboljem redu što se tiče renoviranja kuhinskog bloka. Tu smo zadovoljni, obilazimo svakodnevno radove. Ljudi ubrzano zaista rade, jer smo se dogovorili da do 1. septembra dobijemo novi blok i da do 1. septembra naša djeca mogu koristiti taj blok i da jednostavno bude urađeno onako kako zaista treba. U organizaciji crkvene opštine Tečićko-Rabenovačke prošle nedelje održana je manifestacija Dani Vladimira Vlade Vukičevića u porti crkve Svetog Arhangela Gavrila u Rabenovcu u konju kulaša na petoj gulašijadi. Takmičile su se 11 ekipe, a stručni žiri doneo odluku da pehare dobio ekipe Nasmejani iz Havadara, Cveteks Rekovac i Jođa iz Rekovca. Istog dana održan je i turnir u malom futbolu. Evo što nam je o ovoj manifestaciji rekao sveštenik Goran Jovanović. Pa dajte, hvala Bogu. Peta po redu gulašijada se održava 21. jula. Imamo dosta takmičara, imamo dosta tezgi sa raznoraznim ljudima koji prodaju raznorazne stvari od ikona preko igračaka i raznih rukotvorina. Onda imamo 10 ekipa koje su prijavljene, to sad možda nije puno, ali i ja sam ovde tek jednu godinu i trudim se da se naviknem na sve ovo. Imamo šator sa muzikom, imamo kulturno-umetnički program i radimo na tome, ako da Bog, da se uvide i neke greške, nedostaci, pa da se popravimo za sledeću godinu. Najbolje ekipe na ovom takmičenju dobit će ove pehare, ali tu su i ikone koje daruje crkva. Tako je, svaka ekipa dobija jednu ikonu koja kruži među tim pobednicima, dobijaju isto po jednu kesu nekih poklona koji ide od crkve, to su tri ikone i krstić za automobil,
I toliko za sada, za ovu godinu. Ono što je najbitnije, to je da sav prihod, sa ove manifestacije ide u jednu, da kažemo, novu akciju koja je preko potrebna za ovaj sveti hram. O čemu se radi? Tako je. Svaki dinar koji bude skupljen tokom prodaje, znači i hrane i pića i tokom bilo kakvih priloga, ovih dana ide za freskopis ove crkve. Mi smo priloge nekoliko dana ranije počeli da skupljamo, ali nama trebaju velika, značajna sredstva, tako da se domišljamo na razne načine da do tih sredstava i dođemo. Vaš prethodnik, vaš kolega, da tako kažemo, Novak Ilić, je mnogo toga uradio i vama ostavio. Šta predstoji u narednom periodu? Pa mi, to nam je najbitniji projekat koji smo zamislili u nekom budućem periodu. Imamo ovde izgradnju jedne kapice, onda možda jednu palionicu sveća i možda, ako Bog da, ako bude i sredstava, da popločamo ove stazice kamenom, pa vidjet ćemo ako bude sredstava. Hvala, da će Bog. Ekipa Ranč Živanović iz Vukmanovca je peti put učestvovala na gulašijadi. O učešću i očekivanjima Đorđe Živanović kaže. Pa ovo je jedan vid druženja, pre svega zbog toga je posle napornog radne, posle naporne nedelje, mi evo opustimo se malo, dođe to kad kad da se skupimo, jedino tad uspevamo da se skupimo svi na jedno mesto. I oni što se ne vidimo i što se vidimo, drugari, prijatelji, društvo. A otkuda ljubav prema kulinarstvu? Eto, to izgleda moja druga profesija. To sam nešto zavolio i volim da kuvam i... Evo ovdje se krčka u kazančetu gulaš tvoje i tvoje ekipe. A što je potrebno da se napravi jedan dobar gulaš? Pa šta je potrebno? Potrebno je... Sve su to isti sastojci. Samo jedan pravi na jedan način, jedan na drugi način. Meso, luk, začini i to je to. Neko će praviti od divljače, neko će praviti od čistog mesa, ovog junećeg ili svinjskog, zavisi sve, sva ukusa. A kaži nam šta očekaš od ove manifestacije pete po redu? Da li da pobediš kao i ranijih godina ili jednostavno, kao što si rekao na početku razgovora, očekaš dobro druženje? Ne, meni je pre svega za druženje, a posle to je, ide uz to. Ako će pobedimo, pobedit ćemo, ako ne, to sve stvar ukusa i žirija. Udruženje žena Slatki zalogoj iz Rekovca postoje radi tek 3 meseca, a ovo je prvi nastup na ovakvoj manifestaciji. Evo što nam je u razgovoru rekla predsednik udruženja Dragica Marković. Pa najviše druženje, mislim učestvovanje, druženje, da prijatelje steknemo, da se promovišemo, da vide da postoji nešto za Rekovac, našu opštinu, da ima tako etno i tako te. Ovde vidimo, Dragice, vaš kotlić, krčka se, gulaš, a da bi se jedan gulaš napravio po vašem receptu, šta treba da ima u njemu? Pa tu treba da ima divljač, onda svinjetina, junetina, luka. Ima li to da ovde kod vas? Da, kako, ima. Sve pomalo. Po prvi put na gulašijadi učešće uzela jedna firma, reč je o konfekciji Svetexa iz Beograda, koja ima svoj pogon u Rekovcu. 15 radnica pokazale su znanje i umeće u kuvanju gulaša, a šta treba za dobar gulaš i učešće u novoj manifestaciji, govori radnica Ljilja Savić. Pa, motivacija je ovo jedna društvena ekipa koja radi i koja se zalaže za svoj uspeh u firmi, tako i na svim drugim prostorima, pošto smo mi sponzori ove manifestacije. Ujedno smo i ekipa koja učestvuje u takmičenju kuvanja gulaša na ove manifestacije. A da bi se napravio jedan dobar gulaš, šta ti, odnosno šta vi, žene u kolektivu, ste ovde pripremili? Šta ima u ovom loncu? Nešto malo ću da vam kažem, ali stvarno ne mogu do kraja. Nekoliko vrste mesa, divljači, junećeg, od mangulice, pečurke i neke male tajne koje neće da kažem. Je to sve firma obezbedila ili vaš fond? Firma. Šta očekujete? Očekujete neku nagradu ili čisto druže? Došli smo da učestvujemo, kao prvo da učestvujemo, a volili bi da pobedimo, što je naravno samo učešće. Inače, sav prihod koji je ostvaren od ove manifestacije biće usmeren za fresko slikanje hrama u Rabenovcu.
I ove godine turistička organizacija opštine Rekovac uspešno je sprovela akciju za najlepše seosko dvorište. Vlasnicima najlepših dvorišta nagrade će biti uručene na ovogodišnjem 50. Levačkom saboru, kaže Momčilo Sretenović, direktor turističke organizacije, dodaje. Evo, ove godine smo po 11. put organizovali takmičenje za najlepše dvorište Levča pod nazivom Dani otvorenih dvorišta Levča. Nažalost, vremenske prilike nam nisu išle na ruku ove godine, kasno je raspisana zbog velikih padavina u maju i junu, kasno je raspisan konkurs, odziv je bio solidan kao i svake godine, komisija je naravno imala težak posao da izabere najlepše u svakoj kategoriji, standardno imamo 4 kategorije, naravno to je takmičenje koje se odvija na nivou regiona, tako da pobednici na lokalnom nivou učestvuju i predstavnici su opštine i na regionalnom nivou. Prošle godine na regionalnom nivou, evo i ove godine, gospođa Snežana Milutinović je učestvovala. Prošle godine je bila i dobila nagradu za treće najlepše dvorište u Šumadiji Pomorad. Ove godine ona je pobednik u drugoj kategoriji kod nas je ove godine dobila nagradu za najlepše dvorište u cjelini. Za najlepše park dvorište, opet jedan dugogodišnji učesnik, porodica Obradović, porodica Nade Obradović iz Velike Kruševice je dobitnik nagrade za najlepše etno dvorište, ovogodišnji pobednik je Olivera Obradović iz Kavadara i za najlepši detalj u dvorištu ove godine nagrade ide Veri Mutavđić iz Velike Kruševice. Naravno, nadam se da će sledeći godine odziv biti sve veći, mi ćemo se truditi da probamo da obezbedimo i neke vrednije nagrade za pobednike. Pehari pobednicima i nagrade će ove godine biti uručeni na 50. jubilarnom saboru u Kaleniću, standardno u 11 sati u porti manastira Kalenić je takmičenje zdravičara i posle toga dodjela nagrada za najlepša dvorišta u Levču. Regionalno takmičenje je 23. tako da nadamo se da ćemo i ove godine imati pobednik u nekoj ili bar nagrađenog u nekoj od kategorija. 1. augusta održava se i takmičenje pevača Madera pod nazivom Zlatni glas Lepše. Da li je zaključena lista pevača? Jeste, ove godine konkurencija je izuzetno velika, takmičari su se prijavljivali bukvalno od juga do severa, evo ove godine, znači među 10 kandidata koji će se takmičiti, imamo kandidati iz Niša, Vlasotinca, Sremske Mitrovice, Subotice, tako da je jedna velika izuzetna konkurencija. Gost večeri na manifestaciji će biti Radiša Urošević, ujedno i član žirija, održat će mini koncert po završetku takmičarskog dela, takmičenje počinje 2. augusta u 20 časova u sali Doma kulture u Rekovcu. To je takmičenje koje svoje korene vuče od 1. sabora, naime 1. sabor u Belušiću još davne 70. je počeo sa takmičenjem pevača amatera i tada je predsjednik žirija i gost večeri bio Cune Gojković. Tako da ta tradicija je u jednom trenutku prekinuta, na Bini u Kaliniću su promenili, takmičili su se izvorne grupe, kasnije ponovo je 2009. oformljeno i vraćeno pod okrilje sabora takmičenje pevača amatera. Imali smo jako kvalitetne pevače ovih proteklih 10 takmičenja, naravno, kažem, je najpoznatija takmičarka koja će evo i ove godine nastupiti na saboru samo u sklopu programa otvaranja je prošlogodišnja učesnica Srbije na Eurosongu Danica Krstić. Ljubav prema cveću je dugogodišnja, pa nije nikakvo čudo što je dvorište Snežane Milutinović iz Tečića proglašeno za najlepše. Naša ekipa posetila je Tečić i tamo razgovarala sa Snežanom Milutinović. Cveće sam volela još od ranije, još od deteta smo voleli cveće i to nekako uvek me htelo. Šta zasadimo, ono se primi, malo od pelcera, malo nešto kupimo, ali čisto ljubav prema cveću. Ja ne znam koje reći da bih rekla da volimo cveće, znači cveće stvarno volimo i deca vole i moja porodica, znači svi to vole i eto tako nas i hoće. I onda smo krenuli s proizvodnjom, bavimo se malo proizvodnjom tih sadnica, imamo široke... Koliko trebate spodnosti za godinu dana? Pa dobro, mi radimo malo i povrtarstvo, nije to neka velika proizvodnja, ali do 15.000 sadnica cveća isporučimo. Tu su razne vrste, znači kaliopa, surfinija. Ne sadimo ovo sitno cveće što se proizvodi u čašama, znači samo ove krupne stvari, sad, kako da vam kažem, visuljke radimo, znači najviše, nešto malo sitnog ubacimo i eto tako.
Odnosno na prošlu godinu, kako je ova godina bila prodaja? Ova godina je bila loša. Mi što se nas tiče nismo bili zadovoljni, u suštini nije bilo loše, ali na prošlu godinu bilo je mnogo bolje. Ova godina je poremetilo vreme, bile su dosta kiše, bilo je hladnog vremena, tako da na sreću nismo ni imali mnogo pa da se plašimo da nećemo da prodamo, ali dobro, nije loš. Turistička organizacija opštine Rekovac svake godine organizuje akciju za najlepše seosko dvorište. Ove godine jedna od nagrada je pripala i vama. Šta sve možemo da vidimo ovde u dvorištu? Šta je to zavredilo tu nagradu? Pa u dvorištu može da vidite svašta. To obično sad su deca su to najviše prihvatila. Oni to vole tako da nešto stave, da preprave, da dodaju. Oni ga polivaju, neguju, čuvaju. A imate da vidite surfinije, imate da vidite muškatlu. Imamo ruže lepe, nego malo ih je kiša sad pokvarila, ali dobro, bit će to bolje. I imate vrbu, svašta po nešto, znači imamo tujice, lijandere, imamo mnogo lepe, znači eto. Na programu televizije Kanal M pratili ste Hroniku opštine Rekovac. Novo izdanje pripremamo za naredni petak, a do tada ja vam želim svako dobro.